Dragi moji, dobar dan i dobrodošli u vašu omiljenu emisiju. Ja sam Marija Lazić i zadovoljstvo mi što sam danas vaš domaćin, kao i mojim divnim gostima. Dve dame sa mnom danas u studiju su itekako zanimljive, svaka na svoj način, i ono što mi je veliko zadovoljstvo, neka od njih je po prvi put u živoj emisiji. To ću vam reći malo kasnije. Prvo da predstavim damu sa moje leve strane, lepo Luki, zdravo, dobro mi došli. Zdravo i bolje vas našla. Lepo, mi smo se lepo družili oko nove godine. Tačno. Bili ste nam u novogodišnjoj emisiji, uveličali ste novogodišnje slavlje naše emisije. Naravno, vi danas niste bez povoda ovde, očekuje vas jedan, mogu ja kažem, spektakl pravi, tako 8. marta. 8. marta u Domu sindikata u 20 časova, to će biti 8. martovsko druženje. Ja sad dva sata dajem koncert, znači sa jednom gošćom. Dobro. Sa dve pesme i orkestar od 12 ljudi, to će biti stvarno zanimljivo. Nije to samo tek onako, nego baš onaj koncert. Pravi, kakvi se, kakvi, da, pravi solistički koncert. Solistički koncert za 8. mart. Bravo. Pričat ćemo vam bio dosta pitanja baš o tom koncertu, jer verujem da naše gledalci itekako je zanima šta nas sve očekuje tamo. Samo da predstavim moju damu sa desne strane, Saniju Dobrović. Zdravo, draga, dobrodošla. Hvala, hvala na pozivu. Malo pre smo pričali i baš sam se iznadila, rekla si da si po prvi put u živoj emisiji, ili tako? Da, prvi put u živoj emisiji, malo mi je frka od ovoga. A nije ti bila frka u reality, u kompletnom, da živiš u uživo? Ne, neko drugačije, ne ti mećeš kamere, ovo je sad ovako direktno, imamo kontakt sa gledalcima. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Svi se vraćaju u našu emisiju, što je znak da im je itekako prijatno. Drago mi. Dobro, ono što te malo pripitala, gde si ti, što radiš, slučajno sam sasvim na Facebooku videla da si u zemlji, pa sam te pozvala. U Srbiji sam, učila sam ova posljednja dva meseca, studiram na državnom fakultetu, težak je fakultet, znači učim po 8-9 sati dnevno, ekonomija u pitanju državni, tako da nema povlašćenih, moram da sedim i da učim. Polagala sam se ovo januarski rok i evo konačno je i on završen. Ono što je sad meni zanimljivo, kako te profesori gledaju, pošto te gledaju ovako često po portalima, po magazinima, da li ti gledaju kroz prste i da li su blagonakloni ili pak možda oštri prema tebi? Profesori na državnom fakultetu nikome ne gledaju kroz prste, znači mora da se uči, da prate medije, prate, kažem, ne verujte novinama, to svaki dan neki nova laž, trač, ali studenti više su ti koji reaguju, traži da se fotografišu sa mnom i da uzmu autogram, pitaju kako je bilo u Survivoru i tako da onako oni više reaguju, pogotovo mlađe generacije. Pogotovo mlađe. Ono što znam je da si veoma aktivna na društvenim mrežama, koristiš i Facebook i Twitter, Skype pretpostavljam da da, pošto si često u inostranstvu. Danas, mislim, u 21. vijeku ko ne koristi Facebook, Twitter, Skype mi je prvi, što najviše koristim, pošto živim i radim u Americi već 4-5 godina, ono dan mi počinje sa mamom na Skype-u, pijemo kafu i pričamo šta se prethodni dan dogodilo, a da, volim interakciju sa fanovima, ljudima na Facebooku, Twitteru, to mi je onako nešto. Hvala Bogu za sve to, zar ne? Dobro. Evo je vaša emisija. Da, da, baš naša emisija se zasniva na tome. Lepa, ja znam da vi ne koristite to i to ste mi pričali prošli put. Ne koristim, ja i telefon samo kažem malo i doviđenja, to je sve. Ko hoće neka me nađe. Da, međutim, ovdje je bilo dosta vaših fanova koji hvalite kako vaše numere, pogotovo Baladu o majici. Nekoliko njih je reklo da su baš zaplakali uz tu numeru. Da, da, ima i Proleće, leto, jesen, zima. To je brža, onako, hitovska pesma. Nisam znala da i Balada kreće prema hitu. I tekako, da, baš je dosta komentara, evo, Katarina Živković, fan tim, kaže, pozdrav za lepu, njena nova pesma, Balada o majici je prelepa, dovela me do suza, svaka reč dalje je suvišna. Zatim, evo i muškarci, kažu, Spasio Jović, veliki pozdrav za lepu, sve nove pesme su joj odlične, Balada o majici je prepuna emocija, pravo bogatstvo. A Spasio Jović kaže, reci Stanije da je dokaz da su novosađanke najljepše devojke u Srbiji. Hvala, hvala. Da. A Svemir Mačkić kaže, reci Stanije da obuče nešto provokativno, nemoj ko monahinja da dolazi. Evo, prvi put sam danas došla u parka moje majice, ali se sviđam ovako u običnom izdanju. Da ne budeš kao monahinja. Dnevno, dnevno. Da. Veliki pozdrav za lepu. Da li može poljubac od Lepe Lukić? Pita Milica Lučanin. A, obavezno. Zašto nije muško?
Katarina Kali Ivanković kaže pozdrav za lepu Staniju i sve u studiju. Pratim vas samo sredom jer ostalim danima ne mogu zbog škole. Nemojte da nam bežite od škole. E, Alibašić Sedin kaže Stanija je nedavno izjavila da više nema golišavih slika, da je s time završila. A pred novu godinu je na svom profilu objavila slike u tangama sa zvončicama. Pa me zanima zašto tako i da li je toliko željna pažnja. Ostani obučena, super si, pozdrav iz Stuttgarta. Hvala, sad u buduće bit će više obučena. Bit će više obučena. Inače, ja sam privatno uvek lepo obučena, zakopčena. Jedino što moje fotografije u medijima koje se plasiraju su uvek provokativne u kupaćim kostimima. To je zanimljivije, da. To smo silno radili za novu godinu. Ali to je sve show business, razumijete? Dobro. Saša Mratić, tekstopisac, kaže pozdrav svima, pitanje za lepo. U koliko filmova ste glumili? Glumila sam u filmu i Bog stvori kafansku pevačicu, to je bilo 71. To je jedini film posle Skupljača perja, komercijalan film. Mene su uzeli što sam bila u Zenitu slave, što sigurno sam im potrebna bila da se i film prodao. U tom filmu je glumio i Cune i Tozovac, tako ja sam imala treću ulogu i to je baš bilo zapaženo. I kažem, bar glumci, da sam to dobro odigrala, eto, talentovana sam i za to. I za to. I bila sam i u kamiončijima sa Čkaljom. Dobro. I tu u nekim serijama, ovako sa nekom pesmom i to je to. Bilo je nekoliko komentara koliko dugo se bavite ovim poslom, a bilo je komentar koliko dugo ste na televiziji. Pretpostavljam da je to koliko dugo ste u javnosti. 44, sad je 45. godina. Da bi mogli. I još uvek sam aktivna. Šta ćeš ti raditi za 45 godina? I nema emisije da me ne zovu na Pinku. Ne postoji emisije da me ne zovu i ja se odazovem normalno. Puna sam energije, snage, volje. Prezadovoljna sam, znači to je sve ide odavde, radim ono što najviše volim i sigurna sam da to dobro radim i svuda sam dobro došla, dočekana sa aplauzima, mlađa generacija me voli i ljube ruku i poštovanje, gospođa lepa. Evo ja imam restoran u Baje Sekuliće, sadi Svetog Nikola na Zvezdari, dolazi mi mlada publika i stojeći me slušaju skandiranje na violinu i na novu pesmu Proleće, leto, jesen, zima. Tako da sam napravila još jedan hit, u stvari to zahvaljujući Miši Markoviću koji mi je pisao violinu. Napisao je dve pesme, znači Balada u majici. Hvala mu što mi je podario mnogo lepu pesmu, da sam to posvetila svojoj majici i svim majkama na svetu. Jer tu se ne spominje moja majka sam. Ali ja sam želela da posvetim mojoj majici tu pesmu. A Proleće, leto, jesen, zima, ona je hitovska, ona je brža i vesela. Tako da radim sada dva spota i uskoro će biti gotova dva spota. To nisam dugo radila. Pojavljam se puno na televiziji, pa smatrala sam da mi nije potrebno. A sada, pošto obično odem i za Kanadu, budem po 3 mjeseca, tako da mi pesme još više zažive i da se moji spotovi puštaju na televiziji. Ono što je meni bilo zanimljivo, još kada smo vas prvi put zvala, ja i Ana, u ovu emisiju, je da imate, uprkos tome što ne koriste društvene mreže, imate dosta i veoma mladih fanova. Kako da neko, dečko koji, ja sam to više puta ponavljala, on je u Osijeku živi, 18 godina ima i vodi moj klub, zovu se Lepisti. I oni su mi poklonili jedan veliki pano i sve slike unutra za staklino. To je nešto nevjerovatno, mislim, to mi je najdraži poklon koji sam dobila za moj rođendan, a to su oni uradili. Ja ništa ne skupljam o sebi. Sve fanovi skuplje i šalju meni albume. Ja čak nešto nisam ni pročitala ni vidjela, oni to prate i lepe na albumu i meni šalju. Tako da, jedan mladi momak koji ima 18 godina voli Lepu Lukić, to je velika meni čast. Kako ne? I meni raste treća generacija. Evo, javljam iz režije da imamo jedno i telefonsko uključenje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, s kim pričamo? Sa jednom Macom, ne bi dalje da se reklamiram. Htjela bi da pozdravim Mase normalno, gospođu Lepu. I da joj kažem da sam bivša koleginica koja je radila sa Canom Mušom. Lepa, jako dobro zna ko je Cani Mušević. Molim vas malo glasnije. Glasnije, malo nešto čujem. Mušović, prezime Mušović.
Da, bome, Cane Mušović. E, pa ja sam moje devojačko Mušović. Da, bome, iz Mrčeva te gospođe lepo jako dobro zna. Želim samo puno da je pozdravim, da je poželim još puno posla i da je zamolim da mi kaže od koliko sati radi njen lokal. Radi od 8. Svaki dan on radi, ali ja četvrtkom... Sutra sam u njenom kraju, hoću da dođem na ručak pa da pitam od koliko radi. Pa svaki dan radi, a četvrtkom ja pevam, tako da to mora se rezerviše, ali sve unaprijed je rezervisano. Sve vas toplo pozdravljam. Hvala najljepše na uključenju, prijetno. Evo mu dosta lepih komentara. Sanija, puno te pozdravlja tvoja sestra Marija Radošević. Pitate kada će doći u Basajd. Bašajd. Pozdrav vama, doći ću prvom priliku. Dobro. Prelepa si, Stanija. Hvala. Ali Milica Rogić kaže koliko košta ocena na fakultetu? Na državnom fakultetu nema toga košta. To možda oni privatni tamo što prolaziš pa moraš da zatvoriš onako prozor na kolima da ti ne ubace ovaj diplomu, ali na državnom fakultetu mora da se uči. Dobro. Evo kaže Denis, ja ošte lepo vas, Stanija. Zašto i gejevima mutiš pamet? Kaže Denis. Oni me vole, to su mi skoro najbolji prijatelji. Nebojša Jovanović traži tvoj broj telefona. To ne može. Lepa si uvek. Kako si lepa danas, lepa si i uvek. Kad misliš da se udaš, pitate Dušan Duka Dimić. Pa sad me teraju da završim taj fakultet, da diplomiram, onda su rekli kad to završiš, onda će verovatno da te teraju da se udaš. Dobro. Kada će lepa doći u Jagodinu? U Jagodini? Kada ćete ići u Niš, Novi Sad i Novi Pazar? Pa, sad sam u pregovorima sa Dejanom, koji je došao sa mnom ovde, da obiđemo nekoliko gradova. Ja dugo nisam bila, znači, da treba da se organizuje, da se reklamira. Eto, malo pre smo razgovarali o tome, tako da ću uzeti u obzir ove gradove. Pa da malo obiđem i da me čuju i da se družim sa njima. Dobro. Evo, Milica Živko kaže volim vas, Milica Ristić kaže Stanija prelepa. Hvala. Mireš Korić 2013 kaže pozdrav za Lepu Lukić, kraljicu narodne muzike. Hvala Miro, lutko moja. Evo, Amra Crnovršanin kaže, čudna kombinacija, lepa i Stanije, zato što ste totalno opoziti. Pa kakve veze to ima? Stanije, slatka devojka, a ja još uvek postojim, pa i njoj je čas, a i meni. Naravno da mi je čast, kao da sedim u studiju sa živom legendom, zar ne? Kako je biti živa legenda? Kako je biti živa? Ako smijem ja da postavim pitanje. Da, možeš. Kako se osjećate vi posle toliko godina i sa toliko brojnim fanovima i obožavate? Pa, kako se osjećam? Kako može da se osjeća osoba kad tako, vi svi tako kažete i da još uvijek sam aktivna kao da sam u početku karijere. Znači, treba trajati u ovom poslu. Lako je snimiti jedan hit i da traje 2-3 godine i onda niko ne zna ni onaj koji peva kako se zove, ne oni da ga pamte. Mislim, poštujem svakoga ko napravi karijeru, ali s obzirom da sam jako dugo na sceni, to nešto govori. Znači, mene ne uzimaju što ja nosim kratke suknjice i što ću da, ono, mada imam šim i da se istaknem, ti pravo, ja malo to sakrivam. Da, nemojte da. Bila sam i ja mlada, a u to vreme se to nije toliko pokazivalo. Da, ali, znači, uzimaju me kroz ovo. Mada moram reći, malo pre smo komentarisali, kažete bili ste mladi i te kako se mladalački držite, evo te aksice. Pa normalno, ja ne pratim rodu, ali... Spitala sam se ja gde ste našli iznad kolena aksice. Evo, u Čikagu sam našla, pa eto, gledam i ja da se podmladim i prosto volim da se promenim. Ja volim i frizuru da promenim i boju, imam sreću da imam pravilne crte lica i Bog mi je podario lepu kožu i genetiku, tako da... Znači, niko me ne bi ni doveo kad bi ja sa nekim štapovima ovdje došla. Ja, apsolutno. Evo ako, Darko Daka Peka kaže, pozdrav za seksi Staniju, a Bojan Moškov pita kako ti definišeš pojam starleta, pa da se ja nadovežem na jedno pitanje koje je na moj račun upućeno. Da li je moguće da još uvijek se bave time, da. Objašnjam to značenje koje je zloupotrebljeno u Srbiji. Starleta znači lepa, mlada, zgodna devojka, koja se pojavljuje u medijima, a nekad su to predstavljale mlade glumice u usponu koje tek treba da se dokažu, kao što je bila Marilyn Monroe, danas je to Kim Kardashian. U Srbiji je to
banalizovano i zloupotrebljen termin, ali zaista nemojte više, nisam starleta. To su devojke koje nemaju svoje zanimanje, a ja imam i svoj posao i zanimanje i zaradu, tako da nemojte više. Čime se baviš, kako zarađuješ? Radim kao PR menadžer već 4-5 godina i krupije u Harrah's Casinu u Americi. To mi je bio onako posao gde sam odlazila stalno na studentsku razmenu, gde sam se pokazala kao najbolji radnik, zadržali su me tamo. I dalje radim za njih, verovatno ću prestati tek kad ono diplomiram i odlučim da se bavim u struci. Sjajno. A evo moram da pročitam kritiku na svoj račun. Kaže Dimitrije Janić, kaže poseban krug pakla za voditelje koji u istoj emisiji sa kraljicom narodne muzike zovu i starletu. Eto, poseban krug pakla za Mari Lazić. Marinko Đurović, pozdrav za Stanu i od njenog velikog fana. Može li reći kada se vraća u Miami? U Miami se vraćam za mjesec dana. Evo mlađa kaže, da saznam ko se brine o stylingu gospođe Lepe Lukić i mogu sutra da umre. Lično ja. Lično ja. Ja ne dam da mene neko kaže, uzmi ovo lepo, to ti lepo stoji. Ako ja vidim da to nije za mene, džabe meni da priča neko. Uglavnom se samo oblačim. Kroz tolike godine valjda sam nešto naučila. Sad koliko uspevam u tome, ja mislim da uspevam. Kako ne? Bilo ovako poseban, može li poljubac za Saleta od Stanije, kaže Igor Glišo Radojčić, poseban pozdrav za gošće, kada će nove pesme? Bilo je nekoliko komentara kada ćeš ti da snimiš neku pesmu, a bilo je i da pevaš nešto od Lepe. Može od mene. Može jedno i drugo, jel? Srce je moje, violina, što je diraš kad ne znaš da sviraš, nemoj da kvariš najlepše zvuke, mesto pesme, začućeš javnike. Moga mi, bravo, bravo. Može, može. Nego šta, da li si planirala možda da se otisneš u muzičke vode? Ne, snimila sam letos, onako duet, jedan sa Marijanom koji je bio izlet, avantura, bukvalno su me uvukli u studiju, sam rekla nemojte, ja ne znam da pevam. Ćuti, ćuti, to ćemo mi sve kompjuterski da odradimo. To je zaista bio jedan mali izlet i neka na tome ostane karijera pevačice, me ne interesuje. Dobro, evo da pokažem prvo, pre toga, pre nego što odemo na kraću reklamu pauzu i pre nego što ponađem još zanimljivija pitanja, ovo je tvoj profil, ili tako? Tako je. Evo, ne znam režija da li se vidi. Dobro, idemo na kraću reklamu pauzu pa ću vam pokazati Stanijin profil i pričat ćemo još mnogo toga zanimljivog. Dragi moji, evo nastavljamo razgovor, sudeći po vašim brojnim komentarima koji neprestano pristižu i tekako vam se dopada moj današnji izbor, bez obzira na kontrast koji ste mi zamerili. Lex Foot Lover koji nas redovno prati kaže, Stanija, da li je istina da si nudiskinja? Ja sam nudista i jako me prija. Ljubim te. Odrasla sam na nudističkim plažama sa tetkama i nemam uopšte problem da se skinem u toplju i da se sunčam. Samo javi paparacima našim. A ne, to tamo u Miami, tamo daleko, da. A ima komentara, ima mnogo komentara podrške, a kaže Edin Burkić, inače kaže naše studente iz bivše Juge samo čekaju u Americi da budemo menadžeri i direktori, pa tako su samo Stani učekali. Ako ste vredni, ako se trudite, uspeh tamo se ceni. Mislim, rad se tamo ceni. Nije kao kod nas. Dobro, evo Marina Milenković kaže, Stanija, za tebe samo reči komplimenta, izgledaš sjajno, pravi si borac, ne daš na sebe što me oduševilo. Hvala. Ti si dobitna kombinacija za uspeh. Hvala. Moje zapravo pitanje je koji je tvoj recept za uspeh ili životni moto? Red, rad, disciplina, mnogo truda, šta god da radite, učili vi, radili neki posao, znači samo da to radite sa ljubavlju i da imate neki cilj u životu i da jednostavno samo ćutite i radite i terate prema tom svom cilju. Ja sam veliki borac, tako da mogla bi ja vama to do sutra da pričam. Dobro. Pitanje je za Lepu Lukić. Koja vam je najveća i najvažnija lekcija u životu? Pita Anastasija Dragutinović. Ako me ljudi savjetuju da to normalno ja prihvatim i uvek uglavnom prihvatam savjete, a nešto što ja zacrtam, tu mi ne može niko tome da me spreče. Dobro. Ovdje imamo pozdrav iz Vukovara za sve tri. A pitanje za vas, koja vam je draža od dve nove pesme, Proleće, leto, jesen, zima ili
Ove su mi drage, Proleće, leto, jesen, zima, to je hitovska pesma bržeg ritma i ima mnogo dobru poruku, a pesma o majici, to normalno da mi je draga pesma i vidim malo presirano mlada si i ti si se izjasnila da ti se sviđa pesma i da ti govori i da uvek zaplaču uz tu pesmu. Čak i muškarci nam to pišu. Jel da? Da. E pa drago mi je da i ta pesma ide ka hitu. Tako da ne mogu da kažem koja mi je draža. Obe su mi drage. Autor je Miša Marković koji je pisao violinu. Sjajno. Znači, on je obe pesme napisao. Ja nisam uopšte htela da mi pusti neke druge pesme. Pustio mi ovo Proleće, leto, jesen, zima, ja sam skočila i poljubila i kažem, nemoj nijedno više da mi puštaš, ja ovo uzimam. I nikada nisam pogrešila, moj ukus se nekako uvek pod udare sa publikom. A kad mi je pustio majku, onda, to sam već par puta i rekla, jer nisam mogla da ostane ravnodušna, pošto sam mnogo bila vezana za majku. Ja sam se bukvalno iskukala, a ne isplakala, jer setila sam se majke i kažem, tu pesmu uzimam, pa makar nijednu drugu ne uzela i nisam pogrešila i mnogo mi se to sviđa i ja sam tu dala puno emocije, jer pesma je sentiš i izuzetne su reči, pogađa svakog, svako ima majku i nek su svako žive i zdrave i onaj koji nema majku može da zaplače, a i onome ko je starija majka ili rodi ne mora biti samo majka, može i otac, znači očekuje da će uskoro ostati bez roditelja, to je jako teško i pesma je stvarno izuzetno emotivna. Dobro, pričat ćemo, imamo dosta pitanja i o vašem koncertu, o tome ćemo malo detaljnije posle nakon što budemo pevali. Sanija kaže, najlepša devojka u Evropi. Hvala. Momir Koraćević kaže, da li želiš da zajedno spremamo monetarnu ekonomiju? Ja sam to davno položila. Položila, bravo. Evo, Blagoje Marić kaže, jao, reci Sani da je lepo lepša od nje. To su ovi malo pre hejteri što smo pričali. Ne zove se Džaba lepa. Ne zove se Džaba, da. Evo, baš. Hvala vam na komplimentu, ali mislim da to ne može da bude, tako najmlađa dosta. A dobro, ako kažu da lepo izgleda, meni to prija. Hvala lepo. A evo, i Nela Radomirović kaže, svaka čast, lepo Lukić, najlepša od sve tri. Pa najlepša, lepo. Ja se izvinjavam vama dvema, ja se izvinjavam. Nego šta? Evo ovako, Jasmina Radović kaže, veliki pozdrav Stanije Kraljice, nemoj da obraćaš pažnju na ljubomorne komentare, zavide ti, da li možeš Marija da nam pokažeš profil od Stanije. Malo prije sam pokazala, ali sada ću da pokažem i tvoju Facebook stranicu, tako? Da. Ovo je fanpage. Otvorena Facebook stranica za sve, to jesam ja i jeste to moje. 120.000 pretplatnika. Da. Da li ti lično komuniciraš sa njima? Lično komuniciram sa njima, ne bih voljela da neko drugi odgovara umjesto mene. I nakon Survivora zaista imam mnogo fanova što se tiče pogotovo mlađe generacije djece što svaki dan čekaju ispred zgrade da se slikaju, oni gledaju taj show, njima je to, mi smo njima bili heroji tamo, tako da i dalje uživam njihovu pažnju, ljubav i srećna sam zbog toga. Volim da osjetim uopšte taj osjećaj da sam voljena od strane njih. Sjajno. Kaže, imam pitanje za Taniju, da li će dolaziti u Rumu, volila bi da je upozna kada dođe, Milica pitam. Ja sam u Rumi, ako ne svaki, onda svaki drugi vikend tamo sa majkom pijem kafu. Moja majka živi u Rumi, tako da sam često tamo, samo što verovatno nemaju prilike da me sreću. Evo, a Ivan Veljković te prosi, kaže, pozdrav Stanija, ženi me, lepa, vi ste zaista, evo, udete, jel, Verena? Lepo, vi ste zaista kraljica narodne muzike i ne budite tužni, svi smo mi nove generacije vaša deca. Najlepši pozdrav. Hvala, najlepše. Ja sam malo pre rekla, meni raste treća generacija. Kako da ne? To treba doživjeti. Živa legenda. Stanija, najlepša si, da li može poljubac, Slađana? Hvala, uobrazit ću se. Evo, sad je ono pitanje, kaže, pozdrav za Lepu iz Smedereva, da li se sjeća da je pre 20 godina pevala na privatnoj zabavi i moj brat još uvijek čuva sliku sa njom. Pa kako da ne, kako da ne. Sjećam se ja dosta nastupa, ali baš ne mogu da se sjetim svakog lika. Jer dosta ljudi sreće. Dobro. Darko Pešić pita Lepu, da li je videla kao malu Daru Bomaru i rekla je da će biti zvezda?
Ne, nisam je videla, ona je pevala na mom koncertu, otvarala program i ona to svuda priča, bila mali kepec, mali, imala, nije sad mnogo porasla, ali je slatka. Bila je možda 12-13 godina i menadžer kaže, bit će jedna mala devojčica, otvorit će ti program da ne budem sama dva sata. I ja gledam kad je ona išla malo, neko zgepče, rekao, ovo da peva. Kaže, da, kad je mala izašla, kad je ona otpevala, ja sam kazala, ja, devojčice, pa ti stvarno, ja ti predviđam stvarno karijeru. I tako je bilo. Posle se snimila Košavu, ja nisam ni prepoznala, ona meni prišla na snimanju, kaže, pa znaš koja sam ja, ona što sam pevala s tobom, to je bilo tamo negde, baš iza Novog Sada, kaže, što sam ti otvarala program, ja sam Rada, onda se nije zvala Rada Dara Bubomara, nego Rada. I ja kažem, moguće da si to ti. I napravila hit stvarno i tako. Kad se sretnemo, slatko mene izljubi i ona je to svuda priča. A rekli ste da je slična situacija bila i sa Cakanom, tako nešto? Cakan je isto, evo, ona je, mislim, moj najbolji prijatelj i moja najbolja prijateljica, koleginica. Ona je uopšte i kao čovek i kao pevačica broj jedan za mene. Ona je isto to izjavljuje, znači počinjala je sa mnom kad ništa nije snimila i onda smo se družile, dolaze kod mene kući, pa kad imam neki ostatak šminke, ja hoću da bacim to, ona daj meni to, tako u njenom početku, posle malo po malo i ona postade isto zvezda, što mi je drago, a meni je drago što ona to svuda priča, to je istina. Dobro, Dunja Ivić kaže Stani puno pozdrava, najviše volim, jednostavno najbolje je. Hvala Dunja, ljubim te puno. Pozdrav Stani od Koste Stojanovića, što ti je bolje, Facebook ili Twitter? Twitter je malo urbanija mreža. Da. Veliki pozdrav za lepu i Stani od Milana Ibrovića, da li može lepo da otpeva Čaj za dvoje, pozdrav iz Bora. Pa ćemo nešto drugo od ove novije pesme. Nešto drugo, a mogu jednu strofu da pevamo ovako, na suvo što bi se rekao. Hajde, pa ćemo onda ovu novu neku. Na polju sneg sipa li sipa, u mojoj sobi miriše lipa, u svakoj kapi toploga čaja, osjećam miris davnoga maja. Čarovno, zaista. Čaj za dvoje, sećanje budi na prošle dane, na ljubav od ljudi, ostaće samo moje i tvoje sećanje, sećanje na čaj za dvoje. Bravo, zaista vaš glas miluje. Ne preteruju ljudi kada kažu da vas je uživanje slušati uživo. No, s obzirom da imamo puno, puno želja za vaše nove numere, pa ajde izvolite da mi zapevamo ovde jednu lepu novu pesmu. Ajde, važi to. Koju ću da pustim, ne znam. Šta smo spremili? Prvo bili... Proleće, leto i zima. Malo da budemo veseli, dnevna emisija. Izvolite. Izvolite na sen. Thank you.
se zima, prođe godina, godina duga nikad se više ne ponovila. Za mene vreme sada stalo je, ja još čula troje, dvoje košulje. Za mene vreme sada stalo je, ja još čula troje, dvoje košulje. Da se usne naše spoje, vrati mi se zlato moje. Proleće leto, jesen zima, prođe godina, godina duga nikad se više ne ponovila. Za mene vreme Evo, izvolite lepo. Sjajna pesma, zaista. Evo, ovdje imamo... Sedite vi polako. To mi je drago da čujem kad drugi kaže. Kako da ne. Toliko komentara su nam tražili, nismo mogli da odlučimo koju ćemo. Da. Morate doći i sljedeće nedelje ili još koji put pre koncerta da pevamo i drugu numeru. Pa nego? Da. Recite nam, što nas očekuje na koncertu? Ko će sve biti? Rekli ste, imate samo jednog gosta, tako? Da, imam samo jednog gosta. To će biti moj koncert, 2 sata. Sviraće orkestar Bobana Kopunovića sa 12 ljudi. Dobro. Sava centar, smo rekli, tako? Ne, dom sindikata. Dom sindikata. Dom sindikata. A bit će mi gošća Snežana Kopunović, koja je fantastično peva, jer ne bi uzela ja nekoga koji bi tamo cvrčao. Tako da, bit će tu svega, neću sada da sve otkrivam, a obećavam lepo 8-martovsko druženje. Pozivam sve kavaljere da izvedu svoje dame na moj koncert, s obzirom da ja imam dosta žensku publiku, a dame, naravno da i one pozovu svoje kavaljere, svoje ljubavi, da dođu, da se lepo provedu u Domu sindikata. Znači, koncert počinje u 20 časova. Karte se kupuju na blagajni Doma sindikata. Ja sam samo angažovana za taj dan i mislim da ću tradicionalno pevati svakom 8 marta i tako da ovoga puta počinjemo. Stanija, hoćemo da idemo na koncert? Može. Idemo, dolazimo nas dve. Jel da? Da, do pevaža puta. Nego šta, dolazimo. Baš da vidim. Baš lepo. Pozdrav za Staniju od Katarine. Hvala. Kaže ovako, možda Jecika koja nas redovno prati, kaže da li može Stanija da pošalje poljubac mom dečku, Čedi Starčeviću, koji je obožava. Pozdrav, ajde, pozdrav za dečka. Kako može kad je Veren da šalje? Ali njenom, Jecinom dečku. Jecinom dečku, pa možda ostari Jecu. Eto, ja neću da šaljem poljubac. Ne smemo, ne da nam lepo. Ne, šalim se to. Jedno veliko. Dobro. Radioaktivan kaže, zašto Stanija glumi poštenu devojku kad nije to? Ja sam najpoštenija devojka, korektan sam čovek, iskrena, a to zašto mislite da sam ja nepoštena? Zbog toga možda što sam se slikala za magazine provokativno, to znači da sam nepoštena. Ja sebe smatram zaista jednom jako poštenom osobom. Dobro, a evo i Crno oko kaže, lepa, da li biste vi izašli sa mnom u gej klub? A Stanija, si to ti, nisam te prepoznao obučan. Zašto to li kao? Ko to pita? Pita nekog Crno oko, koji stalno, koji je... Voli gejeve, da se tako izrazi. Pa dobro, ja svaka čast gejevima, ali meni nije mjesto tamo. Nećemo u giglu. Evo Crno oko, možda me pozove u moj restoran na Zvezdari, pa da je tako. Možemo tamo zajedno. Da pijemo kafu. Da. Lepa, kada će izaći novi album, pozdrav za sve vas. Evo, samo što nije izašao, sad će početi već reklama. To sam snimila za PGP, s obzirom da ću 16 pesama kao
kompilaciju izdati, pesme koje do sad nisu bile na kompilacijama. Sjajno. Izdala sam 3-4 kompilacije i tako da ću te pesme i na koncertu pevati. Znači, to su moji hitovi, jer ja toliko toga imam, tih hitova i čak pesme koje su bile u drugom planu, s obzirom da su morale bile... Morale su da otpadnu neke. Nisu otpale, nego nije se imalo vremena da se izreklamiraju 12 pesama. Recimo, ako je na toj pesmi, na tom CD-u bila Srce moje violina, onda znači automatski one pesme koje su dobre, one su u drugom planu. Imam jednu od Miše Markovića koja se zove Još ova noć. Samo ova noć, jer da nije bila violina, garantujem da bi ta bila hit. I ona će biti, niko ne zna za nju, bit će nova na mom albumu. Znači 16 pesama mojih hitova i stavit ću dve, ovaj single sa dve nove pesme i tako ću u buduće snimati. Nemam potrebe da snimam 12 pesama kad se samo na dve ide. Tako je. Stanija, najlepša si, kaže Aleksandra Kostić, Milica Milivojević, Aleksandra Stanojević, pozdrav za Lepo Lukić, volim njene pesme. Hvala. Dragan Gagi Janković kaže, možete ti, Stanija, da ustanete da vas lepo vidim. Hajde. Da ustanemo, a? Hajde, da ustanemo, si nas videla lepo, a? Šaljim poljubac. Jel trebamo da šaljimo poljubac? Da poziramo ovde, a? Evo, za Dragana poljubac. Lepa, kada ćete u Svilajnac? Kad me pozovu. Nataša Nena Fan Team kaže, dobro dan, svima u studiju najviše za najveću kraljicu naše estrade Lepu Lukić. Želim da je pitam, da li zna da na Facebooku postoji profil sa njenim imenom i prezimenom? Svaka njena pesma je ostavila lični pečat u našoj muzici, a naročito pesma Šta je život bez dečijeg plača. To je pesma koja ostavlja dubok trag u srcu. Da, to je, svi znaju da ja nemam decu i da je to moja bolna tačka, to je jedino što mi se nije ispunilo u životu, baš mi je drago da to čujem. Ja se ne razumijem u te kompjutere, ja znam da moj, što mi dođe unuk od mog bratanca, sin koji drže taj restoran što ja imam na Zvezdari, on to vodi, onda i moji fanovi. Da je ova proleće, leto, jesen, zima i majka, toliko su imali pregleda da je to nešto neviđeno u roku dva dana, a to je već sad, reklamiram već mjesec dana pesme, sad će da konačno izađe i album sa omotom i tako da ja imam svoje slušaoce još uvijek i svuda sam dobro došla. Ja se nisam nikad kraljicala, mada me publika prozvala. U stvari, prvo fanovi su u Domu sindikata mi stavili krunu. To sam ja za njih sam bila kraljica, znači nezvanično. Ali zvanično sam krunisana u Kruševcu. Birala se kraljica narodne muzike od žena i od muškaraka. Ja sam sa 25.000 glasova, znači pre 20 nešto godina, izabrana za kraljicu i Miroslav Ilić od muškaraca, Ceca je bila princeza i tako da sam ja dobila i krunu zvanično i plašt, sve to imam, čak je taj plakat reklama za moj koncert. Znači zvanično sam krunisana, ali verujte kad me... Ove današnje što se same prozivaju? Pa to je njihova stvar. Ja nikad nisam rekla voditelju, pitaj oni mene, Lepa, kako da vas najavimo, kako se ja zovem, Lepa Lukić. Vi me, kaže, a nećete vas da zovem kao kraljica. Vi najavite moje ime i prezime i ja kad izaćem, ja ću po aplauzu da vidim da li sam kraljica ili nisam je. To je najvernije. A ja, da vam kažem, normalno da mi imponuje. Ali nikada ja sama to nisam. Ja sam uvijek bila pri zemlji, mogla sam da preskačem preko pevača, toliko dugačku karijeru i uvijek u zenitu nekom, kao da sad počinje. I nikad ne dozvolim da nešto ne snimim, da ili izdam kompilaciju ili nešto novo, zato što me fanovi, ja sam to ranije zvala obožavaoci, sad po novom fanovi, i oni izrazi, nikad to ne kažem, moj projekat, 3 godine sam radila. Šta bi ja 3 godine radila moje pesme, ja bi umrla svaku pesmu za 3 godine. Tako da ja stvarno s apetitom ulazim u studiju kao da sam juče počela, kao da pravim karijeru. Tako se radim, pogotovo ako pogodim pesmu koja mi se dopade i da se dopadne narodu. Mislim da sam ovoga puta napravila 2 hita. Bravo. Vladimir Kemiveš Kema kaže, Stanija je srpska Kim Kardashian. Evo, ja ti želim i da novca zaradiš koliko i ona. Hvala. Još to i ona stvarno. Da ti budem prorok. A evo, kaže, Vlatko kaže, pozdrav iz Makedonije, pitanje za Stanija. Da li ima domaći video? Iako ima, da mi pošalje u inbox. Nema, toga nema i neće biti. Nema.
Pozdrav za emisiju. Pitanje za Stanu, da li može objasniti koji je njen zapravo posao u javnosti? A, ajde, izvini, molim te, napravit ću digresiju. Vlatko, kada te pitala za ovaj domaći video, nedavno si imala, nedavno su javnost procurile neke fotografije u džakuziju gde si bila obnažena zapravo sasvim sa nekim momkom, i koliko sam čitala medije, ti si tu bila zapravo zlopotrebljena, tako si rekla da to nije pušteno u svoju dozvolu. To su privatne fotografije nastale pre 5 godina kada sam napravila veliku privatnu žurku i svi smo skakali u taj džakuzi i slikali se. A desilo se da su fotografije da je taj momak plasirao samo na kojima smo on i ja posle 5 godina da bi se promovisao preko mene i nije ispao fair, ali kažem i to sam preživjela i to sam onako prošla je. Prošlo je. Prošlo je, da. Dobro. Evo, puno, puno pozdrava za vas. Evo, Stanija Prelepa, Sik, Sanela Petrović, Stella Rosa, Jecika, Sara, Kraljice, lepo ovde sve vreme govore da zaista ste prelepe. Lepa kraljica, sjajne pesme. Imamo baš dosta, dosta, u stvaru sve lepih komentara. Nama je sat vremena proletelo, bukvalno. Lepa, pre nego što se odjavim, ponovo pozvaću vaše fanove da dođu 8. marta na druženje. 8. marta, obećan lep provod, bit će tu svega i svačega. Meni bije glas, ali mislim da se dokazala to i u Velikom bratu i u Dvoru. To u meni čuči, a da ću da, eto, možda se desi da neki, pripremim neki ovaj... To su mi već tražili i pisali pisma da ispričam neki vic 8. marta, ali ja ću pronaći neke koje idu na mikrofon, da to neće biti masni normalno, ali neće ni biti ono, znaš, ono, došao pa me pozdrave pa rekao laku noć, Radovi Kamiljovića, to nije smešno uopšte. Tako da ja vrlo često im u ovom restoranu teraju mi, ja odradim turu jedno, a vici, svi skandiraju. I ja kažem, ne mogu, ja imam masne vice, oni svi masan, pogotovo žene. I dobro, ponekim se opustim, pa ali ne, preterano nešto, ali mislim stvarno da i dobro priča. Družit ćemo se još jednom do 8. marta, evo te vam ja obećavam. Stanija, nadam se da smo probili led, da ti nije bilo strašno i da ćeš doći ponovo. Bilo mi zaista prijatno komentarisati. Naravno što je zato što sediš ovdje pored mene i čitaš ove komentare. Bukvalno par bilo neprijatnih komentara, ali smo ih pročitali. Zaista su bili lepi komentari i tvoj posao je mnogo lepi, povezana si Twitter, Facebooka, ja to obožavam, tako da bit ću rada. Mi je vrlo važna voditeljka kako postavlja pitanje. Naravno. Neću vi, jer jesi ti mlada, znači ti daš lepo šlagvort ili sačekaš da odgovori, negde odem i tamo nešto počnem, a kad je ono bilo, pa ja kažem, nemoj da me pitate šta je bilo 61. stante, da završim prvo, mislim da ja kad voditelj nešto počne da uskače, bilo to na nekim, mislim dvoje vode, ona jedan stalno pita, a kad ćemo ovo, kad ćemo ono, jer ako to je moja stvar, na kraju im kažem, ne znam, ne mogu da se skoncentrišem da odgovorim na pitanje, stalno upada. E, isto, mi se mnogo sviđa kako vodiš i ovdje mogu stvarno da dođem da izrežem da sve kažem što hoće. Vidit ćemo se ponovo, bilo mi je veliko zadovoljstvo. I meni. Stanija, i tebi obećam da ćemo se ponovo družiti jer ima dosta pitanja koje nisam stigla da pročitam. A vama, dragi gledalci, hvala što ste danas bili sa nama, drago mi je što ste uživali u druženju. I šta drugo reći, ostanite uz najgledaniju televiziju Pink. Srdačan pozdrav i svako dobro i veliki poljubac od nas tri. Zdravo!